Dnevni horoskop. 21. dan septembra 2023. Ovan, mogući su korisni kontakti. Oni mogu započeti saradnju koja će vam otvoriti nove profesionalne horizonte i pružiti vam priliku da se popnete na karijernoj lestvici. Ljudi koji ih ranije nisu primetili obratit će pažnju na vaše veštine i talente. Neki ovnovi će dobiti veoma primamljive ponude. Kod kuće će biti više briga nego inače. Ne mogu se isključiti neočekivani troškovi u vezi sa rešavanjem svakodnevnih problema. Razloga za radost neće nedostajati. Bliski ljudi će sa vama podeliti sjajne vesti. Posao, vaša praktična strana je trenutno na lošem položaju jer više volite da ste prvi bez obzira na kvalitet vašeg posla na kome ste angažovani. Ljubav. Smatrate da ste ipak poželjni u prisustvu osoba suprotnog pola, pa ćete biti skloni jačem flertu ovaj put. Zdravlje. Pojačajte unos vitamina. Vik. Dan će biti zanimljiv i plodan. Slobodno preuzimajte nove stvari, čak i ako vam se čine teškim, savršeno ćete se nositi sa svime. Lako će se slagati sa novim poznanicima. Moguće je da će vam podršku u poslu pružiti upravo oni ljudi koje ste dugo želeli da vidite među svojim saveznicima. Slučajni susret može biti početak romantične priče. Danas ćete biti posebno šarmantni, mnogi će odmah osjetiti simpatije prema vama. Nove veze se mogu brzo razvijati, ali nećete izgubiti glavu. Posao, možda bi bilo dobro da planirate da se odmorite. Donosite odlične ideje, ali vama žurnost trenutno loše ide. Osjećate veći zamor. Ljubav. Nije sve u partnerskim odnosima, već ćete vreme iskoristiti za nešto kreativnije izražavanje po solo principu. Zdravlje. Niste dovoljno trenirali. Blizanci. Nije loš dan za rad, rešavanje važnih profesionalnih pitanja. Međutim, da bi se izborili sa svim zadacima koji danas zahtevaju pažnju, bit će potrebna domišljatost i snalažljivost. Provjerene metode možda neće biti efikasne, pa budite spremni da improvizujete i smislite nešto novo. Sa stanovišta ličnih odnosa, dan će biti povoljan. Komunikacija sa voljenim osobama će vam se svideti, njihova podrška će vam dobro doći. Druga polovina dana je pogodna za romantičan sastanak, bit će neobično i nezaboravno. Posao. Saradnici vas maksimalno podržavaju. Budite skoncentrisani na posao koji obavljate i ne pokušavajte da odustanete od ideje koju imate. Ljubav. Ne želite monoton tretman, pa se okrećete boljim solucijama na svom emotivnom planu. Izaći ćete u obližnji kafić. Zdravlje. I suviše se bavite stresnim poslom, pa se češće odmarajte. Rak. Mogu se pojaviti teške stvari i važni zadaci. Dan neće ispasti baš onako kako ste očekivali, pa se neće ostvariti sve planirano. Ali uticaj pozitivnih trendova će i dalje preovladavati. Možeš da se nosiš sa svime što ti je na umu. Neki rakovi će postići još bolje rezultate nego što su očekivali. Biće teško izbeći gužvu i zabunu, ponekad će biti ozbiljno dosadni. Ali ćete se nositi sa negativnim emocijama i nećete se ljutiti na druge. Vaši voljeni će vam dati odlične savete, zahvaljujući kojima nećete praviti dosadne greške. Posao. Vaša trenutna satisfakcija proizilazi iz trenutno dobre poslovne ponude. Ne morate da se premišljate ukoliko vam se ponudi timski rad. Ljubav. Partner vas ne zadovoljava u potpunosti. Skloni ste paralelnim vezama i ne želite nešto da propustite na polju koje vam je odavno već aktivno. Zdravlje. Promenljivo. Lav. Slagati se sa drugima danas će biti teže nego inače. Verovatno će doći do nesuglasica i sporova oko sitnica. Neće biti lako slagati se ni sa onima koji su vas prethodno savršeno razumeli i podržavali u svemu. Pokušajte da zadržite prisebnost i ne dajte se na provokacije. Imate moć da izgladite grube ivice i izbjegnete ozbiljne sukobe. Dan je pogodan za obavljanje složenih stvari. Odmah ćete shvatiti šta je važno, a šta nije. Intuicija će vam reći kako najbolje da postupite. Mnogi lavovi danas će imati koristi od znanja i iskustva stečenog davno. Posao.
volite red radi discipline, ali okruženja uviđa da ste pomalo naredbodavni. Ne ustručavajte se da spustite loptu što se tiče zaduženja koje imate. Ljubav i suviše jak stav protežirate u odnosima i partner može da smeta vaš lični ego. Budite popustljiviji u toku dana. Zdravlje, nesanica. Devica, malo je verovatno da ćete moći da se koncentrišete na jednu stvar. Ovo je jedan od onih napornih dana kada treba da radite nekoliko stvari odjednom, razmišljate o mnogim stvarima odjednom. Možete li to podnijeti? Da, ali malo je verovatno da će to biti lako. Moguće je da će neko od vaših dugogodišnjih prijatelja priskočiti u pomoć i preuzeti neke od vaših briga. Trebalo bi da pazite gdje je novac u pitanju. Dan teško da je pogodan za spontane akvizicije, posebno velike. Ali u ličnim odnosima će prevladati uticaj pozitivnih trendova, a ovdje su promjene na bolje vrlo verovatne. Posao, imali ste dovoljno stresa i ne želite ponovo kroz sve to da prolazite. Danas ćete biti pomalo opušteniji na polju posla. Ljubav, i suviše ste skloni samoći, pa se ovdje uviđa mnogo bolja šansa za poslovnom segment. U suštini ste dosta izdržljiviji nego što ste mislili. Zdravlje, povišen krvni pritisak. Vaga, dan će biti lak i povoljan. Uspećete u mnogim stvarima, ali ćete se posebno dobro snaći u stvarima koje zahtevaju kreativan pristup i nekonvencionalan pogled na stvari. Ideje koje delite će očarati druge, mnogi će želeti da vam pomognu da ostvarite svoje planove. Ne mogu se isključiti predlozi za saradnju koji obećavaju brz rast prihoda. Uživat ćete u komunikaciji sa svojim najmilijima, oni će vas podržati, obradovati vas dobrim vestima i reći tačno ono što biste želeli da čujete. Popodne su mogući neočekivani pokloni. Posao, imate odlične poslovne ideje koje protežirate već neko vreme, ali su vas kolege gledale sa dozom skepticizma. Ljubav, jedna škorpija je u vašoj blizini. Osjećate magnetsku privlačnost prema toj osobi. Zdravlje. Osjetljiv vam je digestivni trakt. Škorpija, morat ćete da požurite, inače teško da ćete imati vremena da uradite sve što imate na umu. Ne gubite vreme na prazne razgovore ili svađu oko bilo čega. Ovo će biti posebno važno ujutru, što se ranije fokusirate na zaista važne stvari, lakše ćete se nositi sa njima. Verovatno će doći do neočekivanih vesti koje će biti važne i za vas i za vaše najmilije. Moguće je da će planovi morati da se promene. Međutim, pre nego što to uradite, proverite da li ste bili zavedeni. Druga polovina dana bit će povoljna za komunikaciju sa rođacima i porodične događaje. Posao, i suviše ste kreativni da bi odustali od započete ideje. Okrećete se više emotivnom radu nego materializaciji kojom ste se vodili u prethodnom periodu. Ljubav, ukoliko ste sami ne očajavajte, jer su vam danas zvezde dovoljno naklonjene za susret sa osobom na koju već odavno mislite. Zdravlje, imate jače lupanje srca. Strelac, svetao inspirativan dan, čiji će vas događaj sigurno oduševiti. Posebno će biti primetan uticaj pozitivnih trendova u sferi ličnih odnosa. Neki strelci će dobiti dugo očekivane vesti, dok će drugi dočekati prijatna iznenađenja. Putovanja će dobro proći, posebno ako vas prati neko blizak. Radni zadaci mogu biti teži nego što ste očekivali. Moguće je da oni neće biti odmah rešeni. Ali nećete odustati od onoga što ste započeli, pokažite upornost i sigurno ćete postići uspeh. Primiči gotovine su verovatno u popodnevnim satima. Posao, ukoliko ste spremni da sarađujete sa osobama iz inostranstva, danas ćete se opustiti uz dobar ambijent koji ste dobro isplanirali. Ljubav, oni koji su u braku treba da se oslobode stresa i da ne ulaze u konflikt sa partnerom. Moguće su svađe. Zdravlje, pazite se u saobraćaju. Jarac. Dan će ispasti dobro ako budete strpljivi i ne žurite. Pre nego što preuzmete bilo koji zadatak, uverite se da je trenutak povoljan za to, moći ćete da se koncentrišete i niko vas neće ometati. Moguće je da ćete morati malo da promenite stare planove, odložite ono što ste planirali da biste rešili nove probleme.
verovatni su prijatni sastanci. Neki Jarčevi će sresti ljude o kojima su ranije čuli mnogo dobrih stvari i odmah će se sprijateljiti sa njima. Moguće je i romantično interesovanje. Posao, osjećate veliki umor, ali isto tako i potrebu da ga savladate. Morate da budete u fokusu ukoliko želite malo veći uspeh. Ljubav, iskreni ste prema sebi i ne želite da se žalite na trenutne aspekte, koliko se ovdje uviđa mnogo bolja šansa za susretom ukoliko ste opušteniji. Zdravlje, unosite više kalcijuma. Vodolija, dan će vas obradovati dobrim vestima i prijatnim iznenađenjima. Zvezde će vas podržati u mnogim poduhvatima, uspećete i tamo gdje niko nije očekivao. Imaćete priliku da se fokusirate na one stvari koje vam se čine posebno interesantnim i obećavajućim. Neće sve odmah biti lako, ali ćete brzo prevazići poteškoće. Prilivi gotovine su verovatni. Oni mogu biti beznačajni, ali primljeni iznos će vam omogućiti neplanirane kupovine i nečim zadovoljiti svoje voljene. Posao, vaš rad trenutno izaziva negativne komentare. Budite istrajni u svojim željama i mogućnostima sa druge strane. Poželite nešto bolje na polju posla ovaj put. Ljubav, vaša nestalna priroda je u skladu sa vašim trenutnim partnerskim stavom koji protežirate već neko vreme. Zdravlje, smanjite nervozu. Ribe, dan će vas sigurno iznenaditi. Događaj će se razvijati potpuno drugačije nego što ste očekivali, može se dogoditi nešto potpuno neverovatno. Svi oko vas će biti zbunjeni, ali ćete se brzo snaći u situaciji, razumeti šta treba da se uradi i kako da izvučete korist iz toga. Ljudi koji su vas ranije gledali sa visine shvatit će da su veoma pogrešili i cenit će vaše ideje i sugestije. U prvoj polovini dana bit će vam lakše da delujete samostalno, ali druga polovina je pogodna za traženje saveznika i pomagača, udruživanje snaga sa onima koji su vas više puta podržavali. Posao, imali ste vremena da dovršite svoje obaveze, ali niste to uradili na vreme. Sve u svemu morate mnogo toga na vreme da dostavite. Ljubav, osjećate da ste se dovoljno trudili i da to nije nivo osobe koju ste osvajali. Okrenite se nekom novom. Zdravlje, niste u lošem raspoloženju, bar za sada.